E tako, dragi moji, nas par miliona selektora fudbalskih. Možemo konačno da odahnemo, plasirali smo se u Katar i da se vratimo našim redovnim zanimanjima. Epidemiološke struke, mislim. Kada smo već kod toga kao vodeći medijski epidemiolog, imam za vas nekoliko korisnih saveta. Čuli ste već za ono za Pavlovićevu mast. Malo stavite u nos, možete bez problema da se krećete po COVID odeljenjima, a posle toga ćete svakako imati izuzetno istančan njuh da pomirišite ljubičice odole. E sad, ova Pavlovića mast ima dvostruku ulogu, ili je, čitao sam takođe, glupo kupovati zimske gume, nego lepo je, namažite na vaše gume, obložite ih. I krenite pun gas, ko mi danas. A danas na testu imamo jedan interesantan automobil, o kojem ću pokušati da vam kažem što više mogu, ali za jednu stvar me ne pita, a to je kom đavolu služi klasa kojoj on pripada. Mislim na klasu mikro SUV ili ovih nekih malih takozvanih terenaca. Zapravo, nalazimo se u jednom modelu koji je takođe proglašen za automobil godine. Malo je problem što sa tih automobila godine ima otprilike koliko i nas vrhunski obaveštenih epidemiologa. Toyota Yaris Cross. Toyota, znate šta je? Druga marka po vrednosti u svetskoj automobilskoj industriji. Za Yaris ste čuli, pravi onaj mališan koji je postao legenda. E, ovo šta je novo, to je crossover ili Yaris koji hoće da bude mali, robustni, prpošni terenac. U suštini, takvih automobila, ali još manjih na tržištu, već ima poodavno, setite se Fiata Panda 4x4, koji je dugo godina važio za najsposobniji mali automobil u, recimo, Alpima, u svim onim područjima gde je trebao automobil koji će se lako boriti sa velikim snegom i prolaziti do svog cilja, tamo gde je gotovo to bilo nemoguće. Vreme teče i ti automobili rastu, tako da evo Hyundai napravi onaj poznati Bayon. Evo nas sad u Toyota Yaris Cross sa dužinom od 4 m i 18 cm. Priča je narasto u odnosu na onaj bazni model. To isto važi za međuosovinski razmak koji je sada 2,56 cm, što znači da Yaris Cross nema samo namenu da bude možda sposoban terenac u nekim slučajima, već i da bude nešto komforniji Yaris od onog na kojeg smo do sada navikli. Sama spoljašnjost nam već dovoljno govori da se ta dva automobila jako razlikuju. Sam dizajn je pomalo već viđen, meni liči tu i tamo na Ford Pumu, kao da sam se već negde sreo sa njim. Ali ono što je možda i najvažnije budućim vlasnicima, to je da je zaista osoben, da ga je vrlo lako prepoznati na putu i ono što je možda najvažnije, bar za vozača, da je izuzetno pregledan. Vidite, sedim nešto malo povišen, ajde, nemam baš mnogo prostora ovdje iznad glave, ali i ne osjećam da dotičem ovaj plafon. Dakle, pozicija sedenja je ona standardna, gotovo kao u pravom terencu. Nema mrtvih uglova, izvanredna je preglednost, no hauba ovde lepo pada, dakle gotovo da vidim svoje branike napred. Skoro to isto važi i za nazad, iako je relativno malo ovo staklo na petim vratima, nekako s ovim velikim retrovizorima i s ovim prozračnim zadnjim ambijentom imam osjećaj da savršeno dobro kontrolišem gabarite ovog automobila, što je vrlo bitno zbog sledeće činjenice, a to je da je on pre svega namenjen za gradsku vožnju, sasvim jasno. Mali, okretan, gradski SUV sigurno nije nešto što ćemo očekivati da pobeđuje na dugim etapama. Ono što je bitno za Toyotu, da je u ovoj klasi ponudila takođe i jedina model sa pogonom na sva četiri točka. Nažalost, to nije automobil koji danas testiramo. Danas testiramo onaj sa 1,5 litarskim atmosferskim motorom od 3 cilindra, koji raspolaže sa 120 konjskih snaga i 145 Nm obrtnog momenta. Trećete, ništa naročito, pa po ovim statističkim podacima ja bih to rekao, međutim, treba imamo na umu i sledeće,
imamo samo pogon na prednje točkove i Yaris Cross je u ovoj konfiguraciji težak negde oko 1100 kg, tako da ova snaga agregata uparena sa vrlo dobrim šestostepenim manualnim menjačem, mogu da kažem da je gotovo optimalna za ove gradske vožnje, za međugradske vožnje, već na autoputu i pri malo značajnim brzinama 120-130 km na čas do izražaja prilično dolazi i buka motora, ali boga mi i šumovi oko karoserije, jer ipak ovo je mali SUV koji je prilično ako kockast, podignut je 17 cm od asfalta i ne treba očekivati da će se on baš tako glatko probijati kroz vazdušne barijere. Naravno, kažem atmosferski motor, pa još trocilindarski, to su nekako stvari koje jedna sa drugom i ne idu baš ruku pod ruku, jer tu gde su tri cilindra obično imamo i turbo koji nam daje onu dodatu snagu kako bi kompenzovali taj manjak zapremine agregata. Toyota se odlučila na nešto veću zapreminu, takođe ostavila tri cilindra. Ovo prirodno disanje agregata ima svoje dobre stvari, ali i loše. Dobre su, naravno, da motor radi ravnomernije, da se nekako tiše kreće, a loš element je taj što smo se navikli na turbo i navikli smo ono kad je stani pani, damo gaz da automobil sam od sebe poskoči. E, to kod ovih atmosferskih motora baš i nije slučaj, dakle treba nam malo vremena kako bi ubrzali, naročito pri preticanju. Fabrika kaže da stotke ubrzava za nekih 11 sekundi, maksimalna brzina je tu negde oko 170 km na čas, nemojte me uzeti za reč, pogledajte sami, proverite. Što znači da se možemo voziti dobro, udobno, sedim, pa zanimljivo, u ovom Yarisu možda sedim dobro kao i u RAV4. Ne kažu za džabe da Yaris Cross baby RAV4, tako je nekako i jedan opšti osjećaj ovog automobila. Mogla bi ta sedelna površina biti nešto duža, tu uvek zamerim Toyota, ali šta je tu je. Koncepcija unutrašnjosti manje više već viđena, sa nekim sitnim izmenama, sve je prilagođeno, ako da kažem, koliko vozaču, toliko i putnicima, da se dobro osjećaju u ovom automobilu, da mogu lako da uđu u njega, da se udobno voze i lako da izađu. Sve što važi za prednja sedišta, važi i za zadnja, sa time što u odnosu na onaj standardni Yaris ipak imamo nešto više mesta, a najveća promjena je zapravo u zapremini prtljažnika koji sada ima 400 litara kada se saberu svi oni nivoji, međunivoji i spratovi prtljažnika, pogotovo ako nemate rezervni peti točak, onda u prtljažniku imate čak dva ili tri sprata, a možda je donji, nije loš za neko švercovanje suhomesnatih proizvoda i paradajza kad se krene na more. A ta tri nivoa i ovih osnovnih gotovo 400 litara mogu da se povećaju 467 litara ako imate lovu pa da je napunite skroz do krova. Ono što mogu da shvatim teoretski, a to je da sada ovi novi materijali vrede više nego komad dobre plastike, odnosi se na pokrivač prtljažnika. Pogledajte, to je neka umirana krpa, ali jedno je sigurno, mnogo zvuka zaustaviti neće, pogled na vaš sadržaj prtljažnika će sakriti i što je možda najvažnije, neće više biti onog lupkanja te zadnje police, sada to sve fino napravljeno tako da bude lagano, bešumno, koliko korisno. Saznaćemo. Ono što će mlađa publika voleti da čuje, to je da instrument tabla delimično digitalizovana, dakle, pokazivač brzine i uopšte svih parametara vožnje digitalizovan, dok ovde sa strane ipak imamo analogne gazaljke za merače goriva, temperaturu i broj obrtaja rada motora. E sad, kada smo već kod motora, rekli smo one njegove osnovne karakteristike, kako se on ponaša u praksi. Zahteva, znate već i sami, dosta rada na poluzi menjača. Dakle, svi ovi trocilindraši, bili oni turbo ili ovi, što kaže, sa normalnim disanjem, zahtevaju da vozač prati motor i da pokuša da iz njega izvuče što više. Dinamika vožnje s obzirom na prednji pogon i na nešto malo povišenu karoseriju je solidna. Pravljivost je takođe dobra, očekivao sam da će ona biti lošija, međutim, zaista lepo vodim ovaj automobil, s tim što
moram prigovoriti, a to je da je povratna informacija prema vozaču jako loša. Dakle, nemam uopšte onaj osjećaj kako se vozi automobil, ne postoji onaj osjećaj vozačkog zadovoljstva, već evo, jedne opšte uglađenosti koje, ajde ruku na srce, danas mainstream i to publika traži, pa je Toyota i ponudila. U krivine ulazi prilično kontrolisano, iako ima povišen klirens, stručnjaci Toyota su uspeli da smire karoseriju, tako da u krivinama nema velikog naginjenja, nema velikog zanošenja. Ono što mu malo smeta pri većim brzinama na ravnom putu, to su bočni udarci vetra, ali znači šta, kad se razduva naša košava, onda to neka zna i da nosi glavu. Koliko je snažno, tako da ne treba baš posebno na tome zameriti, nego malo onda povećati pažnju prilikom vožnje, naročito gledati sve ostale učesnike u saobraćaju. Iako sam rekao da je ovo pre svega gradski urbani terenac, možda još jednu karakteristiku koja može dobro doći zlu ne trebalo, a to je da napadni ugao na prepreku nekih 20 stepeni, izlazni ugao je negde gotovo 35 stepeni, što znači da Toyota Yaris zaista može da savlada i malo ozbiljnije prepreke od gradskih rupa i onih nekih bankina na koji se sve češće penjemo, a da ne bi trebalo to da radimo. Takođe, ovim mlađima će se dopasti, imamo dovoljno utičnica za punjenje naših gedžeta, a ovi stariji će pitati, dobro mi odraže, koliko troši taj automobil. Pa evo odmah da vam kažem, ako niste mnogo ono kočoperni na gasu, prosečna potrošnja u gradu će biti negde do 7 litara. Na otvorenom putu ona nije mnogo manja, zato što automobil traži dosta obrtaja, pa samim tim troši nešto više goriva. Na magistralnom putu i najmanje troši negde oko 6 litara, da bi se na našem testu prosečna potrošnja zadržala na 6,5 litara, što je možda od do sada testiranih i najniža u ovoj ponudi malih trocilindarskih benzinskih agregata. I sad došli smo tu do kraja, očekujte da vam kažem cenu. Toyota Yaris Cross je nešto skuplje od standardnog Yarisa. Yaris Cross opremljen benzinskim agregatom sa pogonom na samo prednje točkove. Na našem tržištu startuje od nekih 17.400 eura, pa evo do ovog maksimalno opremljenog koji košta oko 24.400 eura. Sve u svemu, ovo je jedna solidna ponuda u dobrom i visokom standardu kvaliteta Toyote. I ostaje samo pitanje da li vam ovakav automobil u ovoj kategoriji treba. Koliko vam treba, vredi razmisliti o njemu. Naravno, nikako nemojte zaboraviti Pavlović je mast, ona iz raja izašla.